pozdrav ljudi, Muđa veliki, ovdje. Veliki pozdrav. I ljudi, dobrodošli u novi klip GTA 5. Da naći ga malo deadline, sad nam je tu i Zen, sad nam je tu i Čale. Brate, budi malo prehajpovan ako možeš. Mi se trudimo da se daramo, tebe nema, ne nalazimo. Pa, dosta sam se ja drao. Jao, majko mila, slušajte ovako ljudi. Znači imamo malo ovaj GTA 5, imamo tu ovaj deadline sedmicu. I C mi rekao da ima neka mnogo dugačka, ako ova dugačka ja pojem kurac. E, baš je ta, baš je ta dugačka. Da, baš si izabro dugačku. Ti ješ govno. Jedi bre govno bre. Čuti tu, nisam izabra drugačku, čuti. Cijen, šta ti se dešava tebi sa facom, brate mili? Svaki put si drugačiji. E, ova mapa je dobra, ljudi! E, ta je, da, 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 ovo je, ovo je ekstra. Ovo ću sada vas otkinem. Okej, opet sam ja roz. Ja sam opet onaj. Ne, naranđe si, sad ću, sad ću gladujem. Sad ću da gladuješ, joj, da, ovdje možeš da gladuješ. A ne možeš dalje od ovoga. Ovdje možeš da gladuješ. Op, čale! Op, čale! Op, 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 op! Jaaa! Ne. Op. Čekaj. O, sad sam ga zarobio. Oho. Ajmo, gladovanje malo. Opa, o, jaj, si me zezlo. Ne! Ne! Dobre. Kako sam gladovao sad. Iskoči čale. Ne, ne, ne. Ma, fao da se pokrimu čale. Gaj sad kako gladujem, gaj sad ovo. Gladovanje! Gdje si otišao čoveč? Šta kažeš bre? Sane, bežu kurac, sane, sane! Bebi te usta da te jebem tvoja. Gaj sad me prati, aj gladujem obe. Evo, niko nije poginuo još bre, šta vam je bre, jel igrate mi igricu? Evo, čekaj, sad ćemo to ubijem, ne brini. Mene dubijete, ti jebe materija malo tebi. Ajde bre, celu pičku materinu! A kako znaš da sam ja? Pa vidio sam te kad ću uzo, bio sam iza tebe. Opa! Jebemaj te usta! Ne! U što volim što si gubio. Jaj, na čaleta sam naletao. Naleteo si. Ooooo, gladovanje! Opa! Znaš kako sam gledao na stranu? Gledao na stranu? Mislim na... Gledao sam. Mislim zapadao. Ode ja. Ne, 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 ne! A daj, brate! Sad ću ja ti pokažem pravac. O, ne, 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 ne! NEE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 
Što imamo u tijeme? O, svi dole, svi dole, gledaj ovo, kako smo prošli! Kako smo prošli, majke ti ovo! Ne! Idemo u kurac! Prošao si! Kako si me sad iznervirao, Sane? Morat ću da gledujem. Jel jesam, a? A. A, da. Oho, oho. Ne! Ko pravi to? Kako sam se usro! Gde si? Češ jeben ti mater baš. Ne! Ma, ne, da! Zašto se ne deram, dao mi bok usta? Baš tako. Reci mu, Čale. Sad ću ti ja kažem. Sad ću ja... Da jebeš ti mamu pičku da ti jebe! Deri si sad! Dao ti bog usta! Dao mi bog usta, ti krivo! Ja sam umr. Pa nimam ja usta. Ja sam otišao. Imam ja usta, nije mi krivo. Pukni mamu, ti jebem u pičku. Jebaću te u dopenci. Pukni mamicu, ti jebem, pukni. Da se rasprsteš. Opa, DRF King ima dva života. Muđa 9-8, donja crta, jedan život. Jesam. Vidi ovaj šta me zablokirao opet, da. Ovaj nenavodi ovaj. Sad. Ajde, Muđo, da te vidimo sada. Ajde, mamicu, ti jebem. Ima još 2 minuta. Uđe, ti se nastaš! Nestao, Čale. Mamicu, ti jebem u pičku. Ne, mi jebeš malo malo. Jedan, sad će da jedeš tvoja govna, sam. E, sad. Sam će da ješ govna sad. Ajde, te vidim. Tvoja govna će da pojedeš sad. Sad će ti se ubija u glava. Zovi me noća su ti, insomnija, ja više ne... ŠTA?! NE SPADAM! Mi imaš sreće što sam bolest. Šta kažeš? Imaš sreće što sam bolest. Da, inače ti ovo uspavi. Ti ovako inače to pobeđuješ. Imam temperaturu, boli me grlo, curi mi nos, imam kijevicu, sve imam. I igram igricu. Kaljave mi uši. Ovaj govnar će me pobedi. Za malo da izgubi. A sad će da izgubi, evo sad sam ga malo razbio sam ga, sad ću da se rasprstnem, on će se rasprstnu u stvari. Svi ste vidjeli ljudi! Vidjeli ste. Ajde. Svi ste vidjeli, pazite sad. Jedan. Sad ide razbijanje, Opa! Gladovanje! A kako tako, brate, to kod letiš? Ma de bre, cheater. Ne, preskoči, nećeš da preskočiš, mamicu ti jebem, nećeš, Djoku će preskoči, Djoku. Sad ću ti pokažem ja Djoku. Djoku će preskoči, pa nisam ti ja, šarenaša tebi, šarenaša. Šarena jaja moja. Muđo, pa što bežiš, doći ovamo, nemoj da gladuješ tamo. Bežiš, bežiš. Djoku, rakiće će sve baje. Sad će da vam prođem. Sad će da vam tata pokaže pravo. Ne. Rizikovo sam. I umio sam, ja ti nisi. Jes, umio si, mami. Jebe vas usta. Raspisam se. Teo mene tu da rizikuje nešto. Teo mene tu nešto da rizikuje. Rizikovo sam. Zovite me Muđa Riziko. Jeste, živa isti. Muđa Riziko, tako samo čekao. Tako. To me veseli. Samo tako, samo tako. Sve ću da ti dam. Ostani kraj mene, da ne budeš sam. Da ne budeš sam. Kako ste? Jebem ti mate sve! Ja sam umio na sebi, pička jedna! Jebem li ti mamu u pičku da ti jebem? Koja ti to fora? Natero sam te da se udariš. Jebem ti mate od samog sebe. Koja ti to fora, mame, ti ga nabijem baš. Vidio ovaj govnar! Kako je učio? Video sam sane tvoju.
ne, kako? Pa izbego sam, ne. Vidi, vidi, vidi šta radio. Vidi šta radio! Smešno ti, ja? Jel ti smešno? Jebem ti mater baš za tjebe. Ja, kako sam tu bio za tebe? A, ubio sam. Šta? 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 Ko je taj? Koliko sreće ima? Me jebe kvala usta. Ne! A ta! Ue! Ne, kako nije skučio? Nije. Šta kruži ovaj govnar, ne? Vidi ga šta kruži. Ja me ti namu! Pizdo jedna, jebem ti mater. A što me ti juriš i cedi, izaš mi piču? NE! Jebem usta. Gledaj što skoči. NE! Dobro, špica. U pičku. Dobro, špica. Špica u pičku. Pa ne, jedi ti da pukneš dupe tebe i tebe baš. Kako si ovo prošao? Pa kako si... Ja, umru čale. Sami mi jebem te usta da si sto. Šala? Ne, naletit ću svoje. Kako si prošao kroz moju? Lepo tebe. Ne. Nemam te, nemam te, nemam te! A morao jadan da umre. Nikako vozi, ko pička vozi polako, gle. A. Ne, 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 ne. Pobedi ovaj majmun, usta ga jebem! A, ko pizda voziš? What the fuck, babe! Kako si me pobedio? Ja, ljudi, izgubio sam me ovo mogu, nemoj da voziš nas. Sad ću ovog mog čala, sad ću samo čaleta da napada. A, će da pojedeš govno moje. Ej, baš bi volio da pojem to tvoj govna lijepo. E, to da uradiš, to ti je jedina šansa. Baš bi volio da ti pojem govna. Sad ti je šansa da pojem govna. Ne, ne, sad si ti moj. One. Sad ću ti... Go! Go, go, sad će tebe musta. Sad neće ti nijedan život da mi skine. Ti znači, čalete, jedem na tebe. Da, ti si vrlo opasno. Evo, sad ću idem na tebe, sad ću... Gotov si! Ajde, se kladimo. Gotov si, muđe. Ma da. Pobedit ću vas sve, nijedan život neće skinuti. I joo. Krenuli smo. Uf, glava mi se bolila. No, te boli glava. NE! NE jebem ti mamu da ti jebem! Evo, bio sam i čao. Ko? Nešto me ulovio. Prošao si! Jebote, život. Izgubio sam ga. Eto, vidio smo ti skinuo. Dobre. Aj, evo ga. Krije se, pička. Krijem se? Da. Jebe mi di mamu da ti jebe. Kako mogu da ga provociram, tako? E, pa skoči, skoči, skoči. Skurca skoči. Prošao sam! Sine, da sam... Ej, bio sam nevidljiv, prošao sam kroz dve trke. Ove trke, kroz dve trake. Jebe mi tu dupence, kao kamera, vrati se ko Pokemona da zoveš u dupe tebe tvoje. Tako je zvurno. Jebali te Pokemon i usta. Opa čale! Ne, ne, a kao? Ne! Gde si ona? Jebe, mate, to sam čekao da čujem. Dupete jebem da si to. To sam čekao da čujem. Pa brate, kad kidam. Kako si prašao kroz jegovu? Eee, magija. Napušiš mi se kurce, mi imajte usta. Life hack. I kako se smiju, ko veštice se smiju. Ko veštice iz Blaira, ove. Kao veštice se smiju, original. Bože, tebe se molim. Aj, nemoj ti nama da se smeješ, tada. Kao veštice se smiju. Vidi ga tu kuću turbo i zel mi pičku. Jo, ne, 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 ne! Toooo! Jebemi te usta, jebem usta! Mamicu ti jebem, eksplodiraj, rasprsti se! Dođi mužo na moju liniju! Rasprsti se, mamu ti jebem, mene juriš!
Jel mene juriš? Eee. Če da me dolatiš, jebe mi ti mamicu tvoja. Mene juriš? Šta me psuješ da se ne mira? Ja rabijem u pičku ja. Dođi da boli? Dođite pičke, nemoj da begate kom pizde. Eee, koči! Što si došao gore? Dođite pizde. MAMU TI JEBE! Uf, što volim što sam tu bio pičko jedna! Voliš, a? Aha, stop. E, budalo, ću tu vatim kad manje ne očekuješ. Jaa! Aha, si se sjebu. Ne zete mi pičko. Bravo, čale. Okej. Majke ti tvoje! Majke mi moje! Jebem mi to! BABRE! Gaj čale pobedio! BABRE! To je pobednik! Jebate ovo moguću uopšte! Da te izdobim dupe tebe! Znači još najmanje dve runde će igram na to što ću oba ja da pobedim. Ko je pobedio sad? Sad ću ti pokažem. Okej, sad će pošto, sad ću da vidite. Sad ću igra mozgom. A šta si igrao sad, dupe to? Sad, sad. A vi se tu nalazite i bijete se. Dupe te i sen jebem ja. Ne, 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 nema te! Opa, sad umro. Pa eto vidiš kome drugi, kome jamu drugom sam padne u nju. Najjača poslovica do sad. Stepane, da ti jebe mate baš. Gdje su jurili tamo? Šta hoćeš bre, siso? Eto, pa onako da ti jebe mamu malo. Jaj, gledaj ga. E, pičko, jene. Gledaj ovo. Kad bi ti znao kad ja izgledam ovo. Te jebem. Nisam ti ni vidio, čale, uplašio si me. Skrenuo sam onako ono u strahu. Sad ću te uplašio. Sam polako. Op, umro. Jo, priskočio. Opa! Ne, ne, Deću sad, deću sad, deću sad. Nema šanse. Nema šanse, sjebo me lig, brat. Puko si mamicu ti jebe, ve. Fičko jedan. Puko si, dine. Fičko jedan, kako si namestio. Voziš. Bemoj te usta. Stefane! Zatvorio si jebem ti mater! Oboj ste poginuli! Ovaj sen dupe te jebem, ti si zatvorio! Vidi ga, vidi ga, čale, zatvorio me. Ja skočio si jebem ti mater! E, sad ne mogu da skoči. E, sad nisam, ja sam ga ja zatvorio. Kako je, oboj mene napadate, koji ste vi pički u stvari? Mrš jebem ti. Vas dvoje se uopšte ne ubijate, alo! Mrš. E? Eee, sad ti čale možda je. STAAA! Ne, pičke, jede, poprovalimo fore posle nekog vremena. Nema veze. Evo i tebi jedu. Imao si turbo, imao si turbo! Evo i tebi jedan, pičku. Opa, ode čao. STAAA! FAJE! Sad ću da izvolim, mi ti mamu pičku da ti jebe baš. A kad ste pičke, sad će vas jebem ja. Nema problema. Pazi Oksana, te što vam zove turbo, mislim da će bez jebe zato. Šta vi mislite bre ljudi, šta ste bre, skobar? Sad će vas jebem. 3 su donje crta muđa 9-8, donje crta protiv, donje crte DNF King, donje crte. Koli će pobediti, ostalo još 4 minuta do kraja i 9 sekundi. OOOOOOO STAP PARAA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 
Ne, ne, ne. Pritisnem sad u koč i posad samo pustim. A, pritisneš sad u koč? Nismo se dobro. Opa, čal ubijen cena, može. Da, vama. Znaš čale, treba mi muđu da tamo da rokamo. Jebi. Ja nisam iskoristio turbo. A zato ja koristim... I pijana moždu smiriše na portu. Gledi, šta je ovo pre? Ode sane na tri. Ovo je replay. Replay. Tišina sa to. Gdje si taj? Oho. Ne pričam ništa, jedite mi govno. Šta hoćeš, ajde. Oho. Sad ono, približi nas i onako napiši concentration. Eto ti koncentration! A si se koncentration, si njegov propast. Nisam... Odakle? Čao te nisam ni vidio sam te. Opa, ja sam molekulni. Zašto mi otišao na rampu, majmu? Gaj, čao ima 6, brat. I ja, ko ključio? Djoka. Da će ti pokažem, brat. Opa. Oooo. Čale ima 6, brat, ubijte ga, jel? Oooo, što ne zabija. Aj, Čale, dođi, pičko. Je! Uš, jel ja mi tu usta. Joj, gled ga, ajde, prošli. Gledaj, ovaj gdje beži, ovaj beži dolo. Ne, pička, samo dolo idi. Ne, ne. Opa. Gdje si, gdje su uđu to? Čekaj bre, zašto nije skočio ovaj majmun? Pa nije. Pa vidiš, neće da skače. Nije ni meni skočio. Opa. Oooo. Polako, samo smireno, samo smireno, polako. A, smireno, smireno. Samo malo, malo. Ajde. Jebote život, gdje ste bre? Opa. NAJ! Gdje si Čale? Davno se nismo vidjeli. Evo jebem ti mater trenutno. Trenutno? Da. Trenutno. Opa. Opa. Jaj, mislim da si ideš na ovu stranu, vamo. Gdje Čale, hoću njega da vidim. Marš jebem ti mater, mene juriš. Opa. Ajde bre, dođite po sredini malo. Šta bežite ko pičke? Ajde da vas vidim oboj sad. Opa! NAJ! EEE! Nismo se prošao! Nismo se prošao! Stefane, jebem ti mater da ti jebem! Ajde da vas vidim oboj. Opa! Mršu pičku materinu bre. Ti što ne držiš slovo... Ovo... W, ti držiš samo slovo... Non stop držim W. Mrš jedi govna majmune. Šta hoćeš bre? Ja ušao sam u svoj krug. Šta hoćeš bre? Bez ovo, opa, malo idemo gore. Gore, malo... Ko? Šta hoćeš? Joj, kako nisi pao sad, buđo? Pa ne može, možemo otići sam za kurat. To ti je jedna opcija, to je to. Juri ga, Čale. Samo jed... Samo! Ne! Samo jedan život mu skini. Ovo nisam očekivao, brat. Gdje ste bice, moro nje? A vidi ga sajem što ima jedan život, pička jedna prodan. Išto mi je spao na glavu. BAAA! Kolo bre! Ne, brate, sebe. Jo, pička na glede brži. Pa mislim, ono, ne možeš ti uvijek da... Tu sam ja, tu sam ja, siso. Dođi, bico, moro nje! Dođi sad kad sam nadražen, dođi! Imaš 30 sekundi da mobiješ. Kokengu, mamicu ti jebem, kokengu? Ne, ne, ti... Pa ja volim! Ti mene! 20 sekundi. Gotov, pobeda. Pa šta su krećeš, pičko? Jebem! Ti mamu da ti jebem, mamu! Sad si bar zaslužio što si izgubio. I gotovo. Ti mater da ti jebe, mamu gladovanje za kraj. 4, 3, 2, 1. I
Pa šta je sad ovo, zašto? 10 minuta, pobjeda. Ma daj bre, nosite se kurac. Sad sam izgubio nepošteno bre, mrš. Čekaj bre, jesam ja match winner? Nažalost. Ma ti si kurac od ovce. Jesam match winner? Rounds 1, 3, pa to je to. Ne važno. Nadam se da ste uživali! Ko jeste, ostavite like, share, subscribe. Svi na sljedećem klipu, objem uđa. Ovo se ne važi ova runda. Ćao, sane, deadline, ako želite još deadline, ostavite like, vidimo u sljedećem klipu. Apara, pa, pa, pa. Pa. Veliki pozdrav za sve. Peace.